Vrata Niškog doma zdravlja svakog vikenda otvorena su za besplatne preventivne preglede, a od prošlog vikenda subotom se ponovo organizuje i prijem građana kod direktora ove ustanove. Građani se prijavljuju za prijem i dolaze u zakazanim terminima. Razlozi njihovog dolaska su brojni. Ima onih građana koji žele da unaprede zdravstvenu zaštitu u Nišu, da daju neke predloge. Ima onih koji imaju zdravstvene probleme koje ne mogu da reše na nivou primarne i tercijarne zdravstvene zaštite iz razno raznih razloga i traže savet. Ima onih koji imaju neki problem sa drugom ustanovom gde ne mogu da dođu do nekog termina, pa opet traže neki predlog kako možemo da im pomognemo. I uglavnom se nalaze rešenja, zato što ne radi se tu o tome da nema termina, nego recimo nije izregulisana zdravstvena knjižica zato što neko živi u nekom drugom gradu pa nije prijavio novo prebivalište. I tako ima raznih problema, uglavnom se trudimo da odmah kontaktiramo određene nadležne ustanove koje to mogu da reše, da li je to Republički fond ili je Ministarstvo zdravlja ili neka druga zdravstvena ustanova i rešavamo to u hodu. One predloge koje dobijemo za unapređenje zdravstvene zaštite građana Niša rado prihvatamo. Javljaju se i građani koji traže posao. Od nadležnih dobijaju informacije o svim konkursima za radna mesta. Nastavljaju se i akcije preventivnih pregleda, gde se rade screening programi i svi drugi preventivni koje smo i do sada radili, a nedelja je jedino specifična, to je kad imamo organizaciju ispred Ministarstva zdravlja i to će biti ove nedelje, endokrinološki pregledi u kliničkom centru, a u domu zdravlja internistički pregled sa kompletnim sagledavanjem štitne žlezde, ultrazvučni pregled štitne žlezde, screening, opet pregledi različiti od opštih lekara, laboratorija je predviđena, tako da ćemo zaista se potruditi da preventivno sagledamo štitnu žlezdu, pre svega i neke druge organe ukoliko postoji potreba za tim. Početkom avgusta Dom zdravlja će organizovati još jedan bazar zdravlja u Nišu.